Društvo se već naoružalo i već je počelo igrati igru, a još nisam niti rekao. Pitanje je, jeste li shvatili što trebate raditi? Da. Da, da, Ante. Vidit ćeš sada. Za početak, doživljavali smo se jednako i prije nego što smo se upoznali. Jesi li dakle Anto doživljavala jednako i onda i sada? Ja ne. Što si promijenio? Ti, Ante, u svojoj nekoj percepciji. Pa uvijek postoji odmak, jer taj će ipak je faca i tak dalje, pa sam skužio da je normalno, da je simpa i da je lijepo svirat s njom. To je to. Taj će uvijek zna što hoće, da ili ne? Mislim da da. Taj će, nisi nikad neodlučna. Izvrsno kuham, da ili ne? Ne znam. Ne. A, na pola. Ja ne znam, da. A ti kuhaš, ali nije niko još rekao. Aha, da je dobro. Pitaš za meni ili da, za da, da, za tebe. A ja? Daj će da. Znam koreografiju, hajde da ludujemo. Ma ne, nisam učin. Jer mi se vas... Znam ko zna. Ja sigurno znam, znaš. To je to. Najdraža Tajčina pjesma mi je Dvije zvjezdice. Pa moguće, da. Daj da joj ste neko dok krenemo ovaj ne. Ne prođe dan da sam bez svog instrumenta. Normalno. Znači, Tajči ti... Pa dobro, ajde kad sam u avionu. Ma usiraš. A možda pjevaš ono... Pa da, da, da. Amerika, da, točno, Amerika, dođem. Da, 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 točno, točno. Dobro bi se snašao u još jednom zanimanju. Znači, da nije vezano uz glazbu. Ante? Jel znaš nešto još raditi? Sve. Sve? Onda da. Dobro. Smatram se dobrim vozačem. Dobro. Ja ubijem. Ja isto. I nastup u petku šovu je bila dobra odluka. Ante! To se ne smije okrenuti na drugu stranu. Ante Gelo je bio s nama i bit će zapravo tijekom čitave emisije. Lijepo će nas zabavljati uz svoju gitaru i uz ovaj prekrasan Tajčin glas. Idemo na kratki predah uz reklame, a onda se vraćamo vrlo brzo u naš studio. Može, društvo? Može.